Тогда меня в Сибирь пошли. Само да знате, я уведу амбасадора, пошто Руси тражи да си селим в Сибирь. Я сам имал привилегию да ми в Москву. Ну так, амбасадор, си договорили то? Это не я принимаю решение. А, то. Я нисам, наравно да нисам подписал, али, кажем, договорили смо се, ако дође от тога, да има привилегию. Шалимо се, наравно. Vidjeli ste deo kratkog razgovora ambasadora Rusije u Srbiji, gospodina Konuzina i ministra za Kosovo i Metohiju, Gorana Bogdanovića, juče na Niškom aerodromu. Zanimljiva polemika oko toga da li će ministar Bogdanović u Rusiju, ali da li će u Sibir ili u Moskvu. Dobroveče. Ovo je poligon najgledanija politička emisija u regionu. Preko 20.000 Srba sa Kosova i Metohije traži rusko državljanstvo. Zašto i može li ga dobiti? Večeras o tome, akademik Jovan Deretić, naš gost. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala lepo. Jeste razumeli što su ministar Bogdanović i Konuzin pričali? Kako vam sve to izgleda? Ajde ovako, prvo da počnemo od one izjave gospodina Bogdanovića koji je rekao da je traženje ruskog državljanstva nije patriotski čin. Ja pitam gospodina ministra je li patriotski čin da vlada jedne zemlje ostavi deo svoga građanstva i deo svoje teritorije kao pse na ulici. Da iza njihovih leđa sklapa ugovore i dogovore sa njihovim neprijateljima kako da ih isporuči svezanih ruku i nogu i onda posle da sede i čekaju da ih vide na traktorima kako dolaze u centralnu Srbiju. To je za ministra Bogdanovića sigurno patriotski čin. Ja mislim da je ovaj potez Srba sa Kosova i Metohije koje je izdala njihova vlada Srbije u jednom beznadežnom ambijentu da nije bilo ništa drugo da njihov spas, nego da urade ovo što su uradili, da traže zaštitu bratske Rusije. Ako nije patriotski čin da se spase Srbi na Kosovu i Metohiji, da se zaštite i da se sačuva za Srbiju taj deo teritorije, onda šta je patriotski čin? Neka izvole da mi to odgovore. Srbi su prevareni, napušteni, izdani. I ovi pregovori pod diktatom Evropske unije u Briselu nisu ništa drugo nego predaja Srba i Kosova i Metohije Šiptarima. Dogovaranje tačke po tačke ide redosledom do te mere da će doći do kraja, da više nema ništa da se prizna, sve je priznato i onda de facto priznanje nije ni potrebno. Ono je priznato. Sve je priznato. Sve im je dato. Mislim da ovaj čin obraćanja Rusiji za pomoć, za zaštitu, za davanje dvojnog državljanstva je jedini ispravan potez koji su Srbi sa Kosova i Metohije mogli da povuku. To je jedan presedan u istoriji čovečanstva da građani jedne države koje je izdala njihova vlada se obraćaju drugoj državi za zaštitu i traže njeno državljanstvo. Nemate ništa protiv, ja se izvinjam što vas prekidam, da pogledamo malo širu izjavu Aleksandra Konuzina povodom pitanja novinarskog. Dakle, šta misli o zahtevu Srba sa Kosova da dobiju rusko državljanstvo? On između ostalo kaže da je ovo jako ozbiljno pitanje. Я вам могу сообщить следующее. Могу да кажем следующее. Мы получили обращение сербов. Обращение серба. И, разумеется, мы его немедленно отправили адресатам. И, наравно, одмах смо упутили тай документ тим людима, кои су нададени као они, кои треба да добију тај документ. Пока официјалнај реакција ми не получили. За сада званичну реакцију не смо добили.
Вы прекрасно понимаете, что это очень серьезный вопрос. Вы сами разумеете, да, это очень серьезное вопрос. И он требует соответствующего рассмотрения. И треба да се на одговарајући начин размотри. У нас имеется соответствующее законодательство, в соответствии с которым люди могут получить российское гражданство. И, наравно, мы имамо наши законы, в складу с коима люди добиваю русское державлянство. Там очень четко прописаны условия. И вома прецизно су наведени условия за то. Конечно, когда такое большое количество людей обращается с подобного рода обращением, это имеет и политическое измерение. И, наравно, кад толико велики број люди обраћа се са сличном оваком молбом, наравно, ово већ има и неку политичку димензију. То есть люди, и об этом говорится в обращении сербов, не чувствуют себя в безопасности. Такве люди, и о томе се говори и у писму Срба, люди не осећају да су безбедни. Их можно понять. И они се могу, ови люди се могу разумети, наравно. Gledate Poligon 018-428-2333, broj telefona, poštovani gledalci, za vaše pitanja, otvoren i večeras. Lider Komunističke partije Rusije, Genadij Zjuganov, pozvao je rukovodstvo Rusije da odobri državljanstvo kosovskim Srbima koji su to tražili, dok je zamenik šefa Komiteta za spoljnu politiku, Andrej Klimov, rekao da to pismo nije video, ali list dodaje da zahtev kosovskih Srba može i da ne bude rešen. Ono što je interesantno, on je kazao da Državna Duma ne daje državljanstvo, a da bi se takva molba realizovala, potrebno je promeniti zakon, ali je on rekao i da takvi presedani mogu biti opasni. Profesore Deretić, ajde da malo ovo prokomentarišemo. Malo pre ste mi rekli da će Rusija možda promeniti ustav zbog Srbije. Pa, tako govore u Rusiji da ukoliko i u zakonu do sada nisu imali takav slučaj i predviđeno rešavanje takvih zahteva, da promene jedan član Ustava i da se napravi izuzetak da se Srbima dodeli dvojno državljanstvo. Ja mislim da će Rusija učiniti sve što je u njenoj mogućnosti da iziđe u susret i pomogne i da će da zaštiti srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Ambasador Kunuzin je rekao ono što je tačno, da je to jedna politička dimenzija i da je treba rešavati prema političkim stavovima, interesima. Zakoni se menjaju i zakoni se prilagođavaju u određenim situacijama. Ovo je situacija vrlo izuzetna, kakvu do sada niko nije imao. I onda normalno je da će oni preduzeti neke mere da bi se ovo rešilo na pozitivan način. U svakom slučaju, činjenica da su Srbi zatražili rusko državljanstvo naterala je Amerikance da izmene svoj stav prema Kosovu. Kako vi ste pratili ovih dana sva dešavanja, da običnim ljudima pojasnimo kako je Amerika reagovala povodom zahteva Srba sa Kosova? Reagovala je tako što je u spoljnom komitetu za spoljne poslove u Kongresu predsjednik komiteta izjavio da su oni napravili grešku što su priznali šiptarsku državu Kosovo, da je trebalo sačekati da se Srbi i Šiptari dogovore, pa tek onda priznati. I drugi od njih, to je već jedna veća grupa kongresmena, nije to jedan izuzetak, ni jedan čovek, je rekao kad smo mi dozvolili Šiptarima da pravo na samoopredelenje, onda isto to pravo treba dozvolimo i Srbima.
na sever, odnosi se na sever Kosova, iako Srba ima i dalje dole na jugu. Ako je to tako, a tako je, oni su to javno rekli, onda mi smo postupili prema tom pravu i principu. Srbi su se opredelili, opredelili su se za Rusiju. Završna priča. Niko više tu ne treba da pravi nikakav komentar. Vi ste član tog odbora koji prikuplja u stvari potpise za peticiju Srba sa Kosova. Tu je i niz drugih imena, Zlatibor Đorđević, pravnik iz Obilića, akademik Jovan Glamočanin iz Pančeva, profesor dr. Slobodan Kostić iz Gnjilana, još neki, mogu slobodno reći, neka zvučna imena. Kako ste se vi upoznali sa ovom inicijativom? Je li vas ona iznenadila? Ne, ni najmanje. Već dugi niz godina ja posećujem Kosovo i Metohiju i pokušavam da nađem neki dobar savjet i neko rešenje za njihove muke tamo i da im se olakša život i da mogu da prežive. Jer oni tamo žive u nekim zatvorima, u nekim kavezima na koje Šiptari pucaju kad im se prohte i ubijaju kad im se hoće. Zato nikad nisu kažnjeni, niti je nikog uhapšen, ni ništa. Ja sam u stalnom kontaktu bio u vreme ovih događaja kada je počelo ovaj napad na Srbe na severu Kosova, kada su Šiptari poslali njihovu specijalnu policiju i posle kada su ovi okupatori jurišali na barikade, na goloruki narod i pucali na njih bojevom municijom, na goloruke ljude, žene i decu. Ko je to radio? Nemci i Amerikanci. Mi imamo situaciju sličnu u Drugom svjetskom ratu gdje nemačka vojska na našoj teritoriji puca na nezaštićeno civilno stanovništvo. U takvim uslovima mi imamo izjavu predsjednika Srbije Borisa Tadića da su oni momci koji su se suprotstavili šiptarskoj policiji u Jarinju, da su to huligani. Po mom shvatanju morala i dužnosti, to su nacionalni heroji. Drugo, bilo je i takvih slučajeva da su goloruki Srbi sa barikada oteli oružje trojici nemačkih vojnika i jednom Amerikancu koji su pucali na njih. I ovi su imali obraza posle da traže da im vrate to oružje. Po tome se vidi moral, odnos okupatora i u sastavu KFOR-a nisu hteli vojnici nijedne druge nacionalnosti da napadaju Srbe i da pucaju na njih, nego Nemci i Amerikanci, i specijalno Nemci. A naš predsjednik i naša vlada kaže da mi hoćemo u Evropsku uniju, u jednu kuću koja se urušava, koja je sva propala i koja se raspada i gde više nema mesta ni za njih, a kamo li za nas. Ta tema ulaska u Evropsku uniju je jedna obična blamaža. Nikada Evropska unija neće primiti Srbiju za svoga člana kao ni Tursku. Turska je dobila kandidaturu, ima 25 godina. Zašto mislite tako? Pa zato što im Srbija nije po volji. I ova priča o ulasku u Evropskoj uniji, ulasku, kandidaturi i svemu tome, to je samo način ucene Srbije da bi se Srbija primorala da se odrekne Kosova i Metohije, a onda će drugi uslov biti da se odrekne i Vojvodine, i treći da se odrekne i Raške oblasti, i četvrti da uđe u NATO paktu.